Ja sam Ranić Miloš, igrao sam za Minsk, Novi Pazar, Radnički Kragujevac, Metalac, poslednji klub moj je bio Fjemurtari, igrao na poziciji levog beka i evo, ljudi su, klube su me onako, što se kaže, lepo dočekali i čuo sam isto sve najlepše o klubu i pre svega ljudima iz kluba. Ja se nadam evo da ću u pravom smislu biti pojačanje i da ćemo, kako se zove, što više nekako bodova da skupimo i da počnemo da pobeđujemo. Kakvi su vaši prvi utisci kada ste došli u ovaj kompleks, predivan teren, nešto ste već znali o Radničkom? Pa, nisam znao mnogo toga, ali raspitao sam se, uglavnom su sve pozitivne ovaj, stvari su mi rekli, tako da čuo sam samo pozitivne ovaj, stvari. Tako da evo sad imam priliku da se uverim u većinu toga, tako da opet pred nama neki put i polusezona koju treba nekako odraditi kao onako kako treba. Dostojno.